A nekoliko burnih političkih nedelja je za nama. Donele su je propali pokušaj konstituisanja Beogradskog parlamenta. Raskol političkog pokreta Mi glas iz naroda, čuli ste vrlo burno i u našem studiju do pre nekoliko minuta, koji je dodatno zakomplikovao i onako već komplikovanu situaciju na beogradskoj političkoj sceni. Zatim rezoluciju Evropskog parlamenta o izborima u Srbiji i kritike Evropskog parlamenta, kao i svakodnevne proteste Srba na Kosovu i Metohiji zbog odluke Prištine o ukidanju dinarskog platnog prometa. A o svemu tome u nastavku emisije i još po nečemu sa prvim potpredsednikom vlade Srbije, ministrom spoljnih poslova, gospodinom Ivicom Dačićem. Dobar dan i hvala na izdvojenom vremenu za TV Kurir. Jeste dobro? Pa dobro, evo. Koliko se može? U skladu sa vremenom. U skladu sa vremenom i uslovima i ovim okolnostima. Gospodine Dačiću, pa hajte odmah da krenemo sa vama, uvek nekako spontano i kreću ove priče, ali sve teme nijedna manje važna od druge. Hajte od ovog poslednjeg, evo u našem studiju, ne znam koliko ste imali prilike, verovatno niste u dolasku ovamo, da vidite kako se i ovde odvijao zapravo i reflektovalo nešto što se dešava na beogradskoj političkoj sceni, a to je, mislim na ove dve zaraćene već sad strane i dva zaraćena krila Mi glas iz naroda. Šta vi, kao pre svega neko ko je toliko dugo na političkoj sceni Srbije i prisutan u našem političkom životu, kažete na ovakva politička prepucavanja, ali i sudbinu tih pokreta, a da praktično nisu ni zakoračili na političku scenu? Jer sve se to u krajnjoj instanci negde reflektuje i na naše živote. Pa znate kako, nije sada, možda nije red da sada komentarišem. Ne mislim da konkretno komentarišete. Neke druge na političkoj sceni, ali generalno ja nikad nisam bio za formiranje tih labavih, tako kažem, saveza i nekih veštačkih možda koalicija. Ne pričamo o ovoj, nego pričamo o nekima gde se u startu odmah vidi, na primjer, kao što su bili Radulović i Tadić, pa sad, a i sam Radulović je imao isto tako sličnu situaciju unutar svoje te neke organizacije, gde se u startu odmah vidi da će se posle izbora u stvari to odvojiti na više nekih frakcija koje... Ne samo da sada svako želi da ima neki svoj identitet, što je nesporno. Mislim, može da ima svoj identitet, ali ne znam kako će politiku da vodi. Tako da ovde sada imate u stvari i tri grupacije. Neki, kažem, evo valjda sam negde čitao u novinama, a i to je neka realnost možda u Beogradu da ima od šest tih odbornika. Dva ima Jerković, dva ima Nestorović, a dva ima ovi ostali ili osnivači tog pokreta, ne znam kako da ga sad nazovem, Mi. Aha, Mi glas iz naroda. Oni su pravi Mi glas iz naroda. Zato vam kažem, to prilično zbunjuje i glasače i biračko telo, ali ono što činjenica je nije dobro, upravo odlaganje formiranja vlasti, odnosno... Pa to se reflektuje da, na primjer, na taj sam proces, ako biste želeli, o tome je predsjednik Vučić govorio više puta. Znači, jedno je pitanje da li hoćete vi legalno da formirate vladu i to nije sporno. Kad imate većinu, to je legalno. Jasno. Znači, naročito sada kada ti mandati pripadaju... poslanicima gde vi ne možete da uzmete mandat bilo kome bez obzira na to šta će onda se zalaže, bez obzira što je neko išao sa mojim imenom i prezimenom kao nosiocem liste, a sada može se ponaša na neke različite načine. Ali je ovde ideja pre svega bila da bi zbog pitanja legitimiteta bilo dobro da to postoje dogovor sa tada kada smo to pričali, kada je iznosio predsednik, tada je još bilo na neki način ovo jedinstveno. Bila je podela između Jerkovića i ovih drugih. Ali dobro, ja se nadam da će, i mislim da su i u pravu i tu, da bi zaista sada vremenom polako dolazimo do toga da svako mora da se izjašnjava.
Znači, nema sad više tu prostora. Taj prostor bi mogao da se dobije izborom predsednika Skupštine grada, pa da onda se dobije još, ne znam, mesec dana da se bira gradonačelnik, ali morate da donosite odluke. Ali to je i suština zašto ste uopšte se uključili u politiku. A to znači da pitanje, valjda ste se uključili da biste u nečemu učestvovali. Učestvovali, tako. Jer vi morate sada da donosite odluke. Pa ja sam, znate šta, ja sam imao slične situacije u svojoj karijeri kada imate, znači mi smo imali posle 5. oktobra strašan jedan odnos prema SPS-u, prema Miloševiću i tako dalje, ali već 3 godine nakon toga nam se obratio Koštunica iz razloga nemogućnosti formiranja vlade sa Demokratskom strankom. I mi smo tada mogli isto da kažemo, pa znači da mi hoćemo da budemo neutralni, pa ćemo sada da sačekamo još da se više zakomplikuje situacija. Ali koliko je to neozbiljno? Koliko je to neodgovorno i prema biračkom telu i prema glasačima? Pa to je sad pitanje upravo za birače. Znači sada je to pitanje da li da nije to sada prvi put desi se tako da neko da dođe da se pređe taj cenzus. I podsjetit ću da je bilo takvih pojava i drugih na političkoj sceni. Ali zavisi od toga sada kako će se ponašati u odnosu na ta ključna neka pitanja. Kako će se ponašati u odnosu na državne interese, na državna pitanja koja se pojavljaju pred nama. Jer nije sad samo pitanje formiranja gradske vlasti. Mislim, znate, sad mi imamo jednu situaciju da svaki dan se mi bavimo nekim drugim temama. Bavili smo se Savetom bezbednosti Ujedinjenih nacija. Sada se intenzivno državno rukovodstvo bavi pitanjem situacije na Kosovu i Metohiji. Znači, samih tih nepodnošljivih uslova za život građana Srbije koji žive na Kosovu i Metohiji. Ali, s druge strane, imate i borbu u institucijama Evropske unije za to kako će se definisati sada to poglavlje 35, odnosno da li će obaveze iz Ohridskog sporazuma se tumačiti na takav način da su to one koje smo se mi složili sa njima ili su to sve obaveze, uključujući i one sa kojima se predsjednik Vučić nije složio, kao što je pitanje nečega što liči na teritorijalni integritet Kosova, odnosno što liči na priznanje Kosova ili članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama. I sada postoji ta predlog Evropske komisije i Evropske spoljnopolitičke službe da se u tim pregovaračkom okviru u poglavlju 35 stoji ta puna implementacija Ohridskog sporazuma. Sada, šta to znači? To znači da u suštini vi ne možete da uđete u Evropsku uniju, mada je to sada daleko, ali ako vi sada imate jedan cilj za koji unapred vam neko kaže da nećete moći da ga ostvarite, ako ne uradite ovo, to i to, a mi to nećemo da uradimo, onda se tu postavlja pitanje smisla uopšte evropskih integracija, odnosno dokle će to da dođe. Znači, tu su samo dva segmenta koja su možda sada trenutno najaktualnije, ali tu je i stalno taj Damoklov mač, to je pitanje Kosova u Savetu Evrope. Znači, gde mi nemamo mogućnosti, nemamo dovoljan broj glasova, da to spriječimo i gde pokušavamo na više načina da upravo predstavljajući situaciju na Kosovu, onaka kakva ona jeste, to znači pitanje kako živi srpski narod, kako se odnosi, da li hoće da formiraju zajednicu srpskih opština, šta je sa manastirima našim, šta je sa imovinom Dečana i tako dalje. Znači, šta je sa ljudskim pravima, jer Savet Evrope je i napravljen zbog ljudskih prava. Pa se nekako borimo da to što duže prolongiramo. Pitanje odnosa sa Rusijom. Isto tako, znači, s jedne strane vi imate potrebu da se sada predsednik kad je išao u Njujork,
Pa šta, mi smo morali, mi smo se najviše oslanjali na Rusiju i Kinu. A onda imate opet s druge strane pritiske da upravo ne treba da sarađujemo sa Rusijom i Kinom i uvedemo sankcije Rusije. I uvedemo sankcije. Tako da, ali nisu samo te dve zemlje. Znate koliko tu zemalja ima koje se nalaze na tapetu evropskih institucija. I kada sve to, onda situacija u regionu, pa na primjer pitanje Republike Srpske, šta sada, šta će biti sa Dodikom, šta će biti sa tom tužbom koja postoji, kakav je tu odnos prema institucijama Republike Srpske. Znači sve su to pitanja koja su od vitalnog značaja za našu zemlju i za naš narod. Gdje su sad odgovori na ta pitanja? Znači, ajde sada, vraćamo sad na početak ove priče. Znači, od političkih subjekata koji se nalaze u parlamentu, vi sada treba da očekujete da se oni izjašnjavaju u ovim temama. Znači, da neko sada kaže, ljudi, mi hoćemo i predlažemo to i to, zalažemo se za to i to. Ili kad je Beograd u pitanju, šta sada je posljedica toga što se neće formirati, nećete formirati vlasti, šta ćete sada, ićemo na nove izbore, to je još nekoliko... Koji neće biti pre 20. maja, verovatno, pa onda lokalni izbori pre juna neće, to juče potvrdio Aleksandar Šapić, i onda vi gubite vreme, novac, resurse, projekte i gubite dragoceno vreme upravo za ova pitanja od nacionalnog značaja, suštinska pitanja Srbije na koje treba neko da da odgovor, ali umjesto toga mi imamo deo koji odlazi u Evropski parlament i ima svoje zahteve za nekim tamo stranim faktorom koji treba da je preispita izbore, da li su bili legitimni, ko je zloupotrebio, šta je urađeno na tim izborima, pa kako sad to? Pa znate, to je sada taj deo, to je sada treći deo cele te priče. Znači, jedna je priča o odgovornosti političkih subjekata u smislu onih koji eto sebe smatraju patriotskim, pa sada, ali opet se ne bave tim suštinskim temama i ne žele da preuzmu odgovornost za učešće u vlasti. Drugo je pitanje ovih državnih i nacionalnih problema, a treće je neodgovorno i potpuno nedržavno, odnosno antidržavno, antisrpsko ponašanje pojedinih političkih stranaka opozicije, koje žele da svoje političke potencijale i rezervoare pune nekom podrškom iz inostranstva. I to upravo od onih krugova koje guraju u stvari sve ono što sam malo pre pominjao kao neke stavove koji su direktno suprotstavljeni našim nacionalnim i državnim interesima. Znači, ako je bilo nekih nepravilnosti i ako neko sumnja da postoje nepravilnosti, za to postoji način da se to utvrđuje. Postoje Republička izborna komisija, Gradska izborna komisija. Dakle, u okviru naše države. U okviru našeg sistema. Znači, nikad se nije desilo i nikad niko nije ni tražio da se sprovodi međunarodna istraga. Ja još nisam čuo da je neko imao takve zahteve od naše strane. To su uglavnom tražili oni koji su pritiskali Srbiju i sećate se da je bila, mislim, to je tada bilo i drugačije shvatanje suvereniteta država i tako dalje, ali 1914. godine je izbio Prvi svjetski rat zbog toga, zato što je Austrija tražila da učestvuje u istrazi ko je kao pomagao atentatu i ko je organizovao atentat u Sarajevu. Srpska vlada, ne samo srpska vlada, nego čitav svet je to ocenio kao neviđeno mešanje unutrašnje pitanja jedne zemlje. A zamislite za 100 godina koliko se to pitanje sada relativizovalo, da mi sad sami tražimo neke međunarodne istrage na ovu temu. I to je sve povezano sa tim raznim olajavanjima i ugovaranjima države u različitim metropolama, u različitim političkim strukturama i u institucijama Evropske unije. Naravno, nije Srbija jedina zemlja koja ima takve vrste problema i zato je i to pitanje je toliko aktuelno i živo isključivo u medijima koje podržavaju opoziciju ovde kod nas.
Inače, generalno, znate, da bi to što je Evropski parlament pisao, zaključio, da bi se to realizovalo, potrebne su odluke neke Evropske komisije. Odluke Evropske komisije, izvršnih organa Evropske unije. A od toga nema ništa. Znači, zato što... Zato, ali se time nanosi šteta. Time se nanosi šteta Srbiji zato što se smatra, kaže se da Srbija ima svoje, kako bih rekao, Srbija ima neke svoje probleme. I time se prikriva u stvari sopstvena odgovornost za neuspeh. Vi narušavate u jednu ruku imidž Srbije zapravo, da je Srbija negde nesposobna da sama sprovodi i organizuje svoje izbore bez zloupotreba, bez... Ali može li se reći da je to u stvari reč o još jednoj vrsti političkog mešetarenja da bi se u neku ruku opravdao i taj politički poraz? Pa da, rekao sam da već da jedan deo tih stranaka umesto da analizira gde su pogrešili i šta bi trebalo da urade u narednom periodu, na sve to gleda samo kao na neko mešetarenje da opravda svoj politički poraz. Pa neki su već i unapred govorili da neće da uspeju na izborima, pa zato će da traže međunarodnu podršku. Ali šta će da ta međunarodna podrška? Mislim, ljudi ne mogu da razumaju jednu stvar. Nikad se ne može desiti da ta međunarodna podrška dovede do toga da se neko direktno postavi na vlast. Ipak taj neko mora da pobedi na nekim izborima. Razumete? Niko nikada neće moći sada da dođe, evo da, sad sam ja, stigli smo mi iz Brisela i doveli smo novoga ovde predsednika i novog premijera. To je nemoguće. Mora ipak da se pobedi na nekim izborima. Da biste pobedili na izborima, morate da se pozabavite time da glasa za vas i ovaj moj seljak iz Topličkog kraja ili ne znam neko iz Zapadne Srbije ili iz Medveđe dole sa juga, a ne sada da li će da vas vidi, da li ćete se svideti Violeti von Kramon ili ne znam nekome tamo koji nikakve veze sa Srbijom nema. E, sve dok to ne shvate, oni su veoma daleko od realnosti. Ali je problem što se nanosi šteta Srbiji. Šteta Srbiji, da. Znači, to je problem. I što se tu postoji, a vidite da tu postoji i problem jednog odnosa prema institucijama koji je takav da se može reći da oni žele u stvari da institucije budu paralisane, da ne rade. Videli ste kako su ponašali na prvoj sednici Republičkog parlamenta, kada se, šta je bila tema prve sednice? Dodela mandata i polaganje zakletve. Pa čekaj, i ti sada opstruiraš tu sednicu. Pa kako će dalje parlament taj da radi ako na prvoj sednici se tako ponašate? I šta je onda krajnji cilj? Da opet bude neka paraliza i da opet budu izbori i onda će opet da traže izbore i opet će na izborima ovako da prođu i to su onda igre bez granica, sve dok neko ne pobedi za koga oni smatraju da treba. Da bi trebalo, da. A sa druge strane, vi dobijete kritike Evropskog parlamenta koje predsednik Vučić nije hteo ni da komentariše. Sad, sa te druge strane, koliko te iste kritike od tih istih evroparlamentaraca koji stižu imaju veze opet sa ovim delimično interesima Zapada o kojima smo malo čas pričali, a to je i da se prizna takozvano Kosovo, odnosno da se uvedu sankcije Rusiji, pa je to negde dobro došlo, je li tako, u tom kontekstu? Pa sve to, ako ste primetili, to je... to je deo jednog aranžmana. Znači, ja to često kažem, to je all inclusive politički aranžman, a to znači da sada oni kad već imaju neke aranžmane, oni o isti trošak. Znači, da lobiraju i za interese naših neprijatelja i protiv vlasti i za priznanje Kosova i da hvale Kurtija i ko zna šta sve još i uglavnom su to isti ljudi. Akteri, da. Ako ste primetili, sve su to teme koje su, sve su to ličnosti i teme za koje već niko ne može da kaže su nove. Pa evo, ja sam bio predsednik parlamenta, pa je vođen taj dijalog između vlasti i opozicije. Mi smo imali tada raspravu i slušajte,
mi smo skoro prihvatili sve što smo imali kao, kako bih rekao, ideju neku sa strane ili domaću, šta treba se promeni u izbornim zakonima. Tako da ne vidim šta je tu uopšte bilo sporno. Ali čak ti zakoni su na neki način i kreirani svih ovih godina ranije, čak i pre nego što je ova vlast uopšte došla. Tako da, dajte da, ako neko zaista želi dobro svoje zemlje, treba da vidimo šta treba da se menja u izbornom zakonodavstvu. Ako mislimo da nešto nije u redu, dajte da vidimo kako ćemo, šta ćemo. A drugo je pitanje sada, da li je neko zadovoljan ili nije zadovoljan. Niko nikada ne može da bude zadovoljan, ali pa ni ja nisam zadovoljan svojim rezultatima, pa ne tražim međunarodnu istragu o tome. Dobro. A s druge strane, sada kada govorimo u kontekstu tih i geopolitičkih i okolnosti i interesa i pritisaka, koliko bi ideja predsjednika Vučića o osnivanju pokreta za narod i državu zapravo, šta bi ona, do čega bi ona tačno, odnosno čemu bi doprinela kada je reč o političkoj sceni Srbije, ali i šire naročito? Pa ne znam koliko... Na čemu se tu insistira? Znate kako, to nije nova ideja. Znači, nije nova ideja, ali sad da kažemo se sećate, negde osvežena. Mi smo imali na tu temu više razgovora svih ovih godina unazad. Ja sam isto tako o tome govorio i sećate se da sam govorio i tada i sada i ne znam koje ćemo termine upotrebljavati i koje smo termine upotrebljavali, ali sam uvek govorio o potrebi zajedništva, odnosno kako bih rekao, koordinisane aktivnosti predstavnika vladajuće koalicije i svih onih drugih nekih političkih faktora, stranaka, pokreta, udruženja i tako dalje, koje dele tu političku poziciju. Zato što s druge strane imate organizovane i objedinjene neke druge političke grupacije. Tako da ta ideja nije nova i ta ideja je... Međutim, čak sam predlagao da se zajedno se nastupi na izborima. Šta je sada tu cilj? Da se organizovano, šta bi bio, šta je bio cilj kada smo pričali ranije o tome, to je da vidimo da na koji način možemo što više da znači da objedinimo snage u odbrani nacionalnih i državnih interesa. Naravno, šta je ono što izaziva ponekad nerazumevanje, što se stalno proturaju teze kroz, naročito kroz ove opozicione medije, da će tu da dođe do nekog stapanja, maltene ukidanja svih stranaka koje učestvuju u svemu tome. Nikad nije bila takva ideja. Uvek je bila ideja da se zadrži identitet političkih stranaka i subjekata, pa neće valjda da se ukine SNS ako se napravi pokret. Niti će da se ukine Socijalistička partija Srbije. Nego je cilj tog zajedništva i objedinjavanja zapravo jedinstveno delovanje. Tako da o tome tek treba da se razgovara u smislu modaliteta, ali ono što je sigurno bitno da je sada potpuno otvorena i mogućnost razgovora o eventualno zajedničkom nastupu na ovim lokalnim izborima koji nas čekaju ili na ponovljenim beogradskim izborima ako oni budu organizovani. Jesu izvesni? Pa ne znam šta bih vam rekao tu, zato što ja ne bavim se tim pitanjem. Znam, ali u svakom slučaju može, ja mislim da postoje razlozi i za i protiv. O tome ima još vremena da se donese odluka. Ja se nadam da će neki, nadam se da će pre svega kod ovog Nestorovićevog pokreta da zaista da budu neki razgovori ozbiljni u smislu toga šta su očekivanja od države, šta je njihova preuzimanje neke odgovornosti za učešće u svemu tome. Znači, pa njih je predsednik Srbije pozvao ljudi, pozvao ih je da učestvuju
u svemu tome. Tako da nema tu nikakve dileme. Jasno. E sad, kad smo pomenuli malo čas ovaj pokret za narod i državu, je li tačno da je dovelo do podela ova ideja i unutar SPS? Pa ne, ba ja, evo, malo pre sam rekao... Ili je to opet medijski... Pa malo pre sam... Znate, kada neko kaže mi ćemo čuvati identitet partije, ne znači da je protiv pokreta. Pa mislim, ja sam vam i rekao... Ne, ali mediji su konkretno izašli sa imenima, naročito opozicioni, da je to dovelo do... A kakva je podela? Nejedinstvenog stava po tom pitanju. Čekajte, ako sam ja rekao još pre 3-4 godine i predlagao da idemo zajedno na izbore i o zajedničkom nastupu i govorimo o pokretu, da pozdravljamo tu ideju i razgovore o modalitetima, da želimo da učestvujemo u tome u zadržavanje identiteta stranke. Šta to znači? Da ne ukida se SPS, nego idemo u zajednički nastup, koalicije, pokrete i tako dalje. Pa čekajte, šta je to sporno? I koja je protiv, možda bude uopšte protiv toga. Znači, to su gluposti. Znači, SPS je jedinstven po tom pitanju. Apsolutno imamo jedinstven stav po tom pitanju. Da. Tako da tu nema nikakve dileme oko toga. Jasno. Šta očekujete od ponedeljka kada predsednik Vučić, kao što je najavio konsultacije? Da, pa ja nismo još dobili, ne znam kada će to biti, ali mi uvek idemo ozbiljno na te konsultacije, očekujemo da će da bude... očekujemo te ozbiljne razgovore. To je ustavna naša obaveza. Mi želimo da nastavimo tu saradnju sa SNS-om i sa Aleksandrom Vučićem. Razgovarat ćemo, siguran sam, ne samo o ovim pitanjima, nego i o državnim pitanjima sa kojima se Srbija susreće i susretala se i susrećeće se tek u nekom sledećem periodu. Sve su to vremena koje nas čekaju, jer mi sad govorimo o nekim rokovima za formiranje vlasti. Mi imamo, evo sad na primjer, do kraja meseca oni očekuju da se završe te bore, da se izađe s nekim konačnim tekstom, na primjer za to poglavlje 35. Pa to je mnogo važno pitanje za našu zemlju. Ali mi ćemo se zabaviti sada da li ćemo neka kalkulacija, da li će sada da u Beogradu bude 56 ili ne bude. Pa da. Ali znate kako, mnogi vole te kalkulacije i naročito kada dođe do konsultacija oko formiranja vlade, tu se posebno insistira na kalkulacijama i to je negde i naš posao da dolazimo do informacija, pa tako mi čusmo Kurir da SPS dobija 5 resora. Pa nema to veze, mi nismo pričali o tome uopšte. Ako sada, znate, ja imam to i kod mene u partiji, isto tako, i niko ne veruje da... Oni misle da ja neću da im kažem i da u suštini sve smo mi to Vučić i ja već izdogovarali, sve to, sve nešto. A niste? Ma nismo, mi smo pričali još pre više meseci, a i sada mi svaki dan se čujemo, ali mi razgovaramo o nekim drugim temama koje su važne za državu. Uopšte nismo se ni bavili ovim pitanjima, sada konkretno pitanjem vlade, ni ko će šta da bude, ni šta će sad, kakav će biti raspored mandata. A vi da ponovo ministar unutrašnjih poslova? Pa to je isto, svaki put je to sve isto, znate šta. Ali ima tu jedna stvar, uvek je to tako da sve što se pojave, uglavnom većina onoga što piše u novinama nije tačno. Osim u Kuriru. A piše u Kuriru Zoran Baki Anđelković postao naprednjak, je li to tačno? Pa ne znam da li je... Bio nam čovek pre dva dana, ali nije tad bilo nego sutradan, pa da ga pitam. Pa ne znam da li je to tačno ili nije tačno. On je suštinski podržao listu SNS-a, znači da li je formalno otišao iz SPS-a ili ne, to je njegova stvar i njegova odluka. Jasno. Što se tiče nas, mislim da mi nikad nemamo, mi želimo da imamo jednu jasnu politiku i nemamo ništa tu protiv toga da se svako izjašnjava o svojoj političkoj sudbini.
Da. I kada je reč o političkoj sudbini, odnosno sudbini Srbije, odnosno sudbini najvažnijeg nacionalnog srpskog pitanja, Kosova i Metohije, Lajčak je pozvao predstavnike Beograda i Prištine u Briselu 27. februara. Priština već odbila, jer je tema ukidanje dinarskog platnog prometa. Dakle, još jedno ne iz Kurtijevog kabineta. Šta očekujete? Pa, sada smo samo čuli da je to neprihvatljivo. Pa dobro, on je, znate šta je tu? Pa to su sad, na primjer, tu je, da tako kažem, dolazi do toga da se jasno vidi da, je Priština taj neki faktor remetilački. Ali sad su oni jasno mogli da čuju da ovaj stvarno neće da dođe. Znači, da on, u stvari, oni se igraju žmurke sa, Briselom i sa međunarodnim... Šta stvarno hoće Kurti i da li Zapad stvarno ovaj put pritiska Kurtija? Pa ne znam koliko, evo, to može najbolje predsjednik Vučić da priča, zato što, eto, ja sam započeo sve te razgovore 2012. godine. Mi smo onda kasnije zajedno učestvovali u tome. Ja sam jedno vreme... učestvovao, posle se taj format promenio, srećom, pa više ne učestvujem. Znači, ja nisam učestvovao u razgovorima od kad je Kurti došao. Ali vidite da on sve što radi, on radi upravo sa željom da promoviše nezavisnost, takozvanu nezavisnost Kosova. I njega, i on sve proglasi za unutrašnju stvar Kosova. On je sad dinar proglasio da je to njihovo unutrašnje pitanje. I kaže, i šta sad je, šta kaže on sad? Nema, pa to nije, kaže, tema dijaloga. Nema, čekaj, nije tema dijaloga. Pa čekaj, nije tema dijaloga, pa tema dijaloga je sve što se dešava na Kosovu i Metohiji. Nije sad, tema dijaloga. Odakle smo mi znali da li će da se on seti sada da, i da li je neko uopšte u Briselu, da li nekom palo na pamet da će sad to da bude jedna od tema, dijaloga. Jasno. Jasno. Ali on time pokazuje u stvari koliko ga ne zanima ni šta misli o tome međunarodna zajednica. A predsjednik Vučić možda vam kaže zato što su njemu, koliko sam ja razumeo, iz onoga što je on čuo od Borelja, od Lajčaka i od ovih drugih iz Evropske unije, sad kad je bio na Minhenskoj konferenciji, čini mi se da je i to javno rekao da mu se čini da, odnosno da Evropa njemu kaže da ona nema mehanizma da utiče na Kurti. Da. E, zato vas i pitam. I čekaj, sad, oni nemaju mehanizma da utiču na Kurtija. A imaju mehanizma da utiču na Srbiju, da treba da uvede sankcije Rusije, na primjer. A sad ima mehanizma da sad ćemo mi da raspravimo o izborima u Srbiji. Zato ima mehanizma. A nema mehanizma da pritisne Kurtija. Tako da to su... Ja vas pitam samo, da, naravno, dvostruki standardi i aršini, i to nam je poznato svih ovih godina, bili smo svedoci, ali pitam vas, jer prema nezvaničnim informacijama opet Kurira, najinformisanijeg, složit ćete se... Ne, ne, ja se slažem to. Naravno, nego šta, pa nemate izbora. Ja nisam malo rekao da nije tačno što se napiše u Kuriru, nego generalno, kad su kadrovska pitanja... Znači, tačno je. Dobro, prema informacijama... Evo sad, samo za kraj da vas pitam. Prema informacijama Kurira, apropo Aljbina Kurtija, ambasador i Kvinte ove nedelje imali su, kažu, višečasovni sastanak sa Kurtijem, upravo zbog ukidanja dinara, pa sam vas toga i pitala da li je ovaj put ipak Zapad malo rešen da pritisne bar do nekih evropskih izbora, odnosno Amerika bar do nekih američkih izbora. Jer činjenica je da niko od njih neće odustati od svog projekta i takozvanog nezavisnog Kosova. Pa neće oni odustati od toga, ali očigledno da neće. Ali malo kao da neki drugi vetrovi duvaju. Evo i u današnjem Kuriru intervju i sa Vladimirom Marinkovićem, koji kaže da Amerikanci žele da Srbija postane njen ključni partner u ovom delu Evrope. Pa nije to sporno da oni žele, ali oni žele, a da se mi složimo sa onim što oni misle o Kosovu. Znači, razumijete, to zapadne zemlje žele. Oni bi voleli da Srbija bude lider, a kaže, zato i oni kaže, odreknete, nemoj više, kaže, da pričate o prošlosti. Ajde, pustite prošlost. Pustite. Znači, mi sad treba da kažemo u redu, evo sad kad bi Vučić rekao, e, nećemo više da se bavimo Kosovom, evo, Kosovo
priznaćemo Kosovo, ne znam, pustit ćemo ga u Ujedinjene nacije i tako dalje, pa mi bi bili lider, nešto da bi bili, to bi nas uzimali kao primer, svetski primer i tako dalje. A naš narod bi nas proklinjao. E sad, nije to jednostavno i nije lako. Odluke moraju da se donose. Nisu te odluke samo da one preko kolena. Znači, sećate se, ja pričam, sećate se kuda se sećamo. Mi jesmo, pa ja jesam starija godine, pa zato sam teo da kažem, sad sam teo da, da ja kad pričam, sećate se, ispada kao da smo 100 godina stari. Tako ovaj. Ali, a mladi. Bilo je različitih situacija u istoriji kada ste morali da donosite neke odluke, da prihvatate neke kompromise, ali ipak postoje crvena linija ispod kojih ne može da se ide. I to je ta suština politike, zato što stalno priča Vučić, znači ta samostalna i nezavisna spoljna politika, nije to neko inačenje sada Srbije, nego je to zato što mi moramo da imamo nacionalni, moramo da štitimo nacionalni državni interes. Jednostavno, to rade sve druge zemlje na svetu. Samo je njima to dopušteno. A, za razliku od Srbije. Za razliku od Srbije. I njima se tolerišu takva ponašanja. Pa eto, kad neko toleriše, kad neko kaže da ne može utiče na Kurtija, onda se vi zapitate, pa kakav je to svet koji ne može da utiče na Kurtija? A onda vidite da ipak može. Vidite kako u drugim delovima sveta može. Može, jasno. Mnogo vam hvala.